Djevojke, šta da kažem, Hurricane koji svaki put, tako ste lepe, tako ste zgodne, šta da vam kažem? Pa hvala ti, šta mi tebi da kažem? Šta da se doda, hvala ti. Izdali ste dve pesme, sad će još dve, koliko sam ja čuo. A do nove godine bi trebalo još dve nove pesme, još dva nove spota, da. Samo toliko, škrto nešto Ivana večeras. Samo toliko, pa gdje ćeš više, izbacile smo dve pre mjesec dana. Lako. 4 pesme za mjesec dana. Ma stanekli i na 8 pesama u mjesec dana, znači kako? Kad je to bilo? Biće. Možda će biti. Nisam, ove dve pesme nisam pisala. Jedna je na engleskom, tu je pisao, isto pisao Adi Semić. Adi Semić, da. Adis potpisao dve pesme na ovom albumu, šalim se. Od ove četiri pesme, a ovaj drugu pesmu su radili Kanerasi, dvojac. Tako da to je već druga pesma koju radimo s njima i jako smo zadovoljni sa radnjom i naravno smo nastavili. Večera svako u svom fazonu. Moram da vas pitam, kad krenete, ali se dogovarate oko stylinga, ali imate taj moment ili ko šta obuče pa aj? Pa za styling je zadužena Elena Nikolajevna i ona se trudi da svaka od nas bude onako specifična i da ima neki svoj pečat, tako da eto i večera smo u nekom svom fazonu. Bunite oko toga, kad me ste tako obuci ovo pa tika u fazonu pa ne bi baš ovo, ale lepše je boje neke. Samo se dogovaramo. Ne, ona uglavnom pokušava da ovaj, zna naš senzibilitet i da nekako uklopi to najbolje moguće, da se svaka osjeća dobro. A za našu frizuru i šminku je zadužen Aleksandar Drvićan i njega puno pozdravljam. On je tu sa nama večeras. Prelepo. Znači, ja ne znam, meni je neka promjena definitivno trebala i iskreno da ti kažem, nije on mene ubeđivao nego ja njega. Hvala Bogu, pristao i sad mi je zahvalan. Tu sa nama, tako da uvek je tu da nas podrži. Je li ima ono, Sanje si dao lepši kostim ili meni? Ne, zavisno u tom smislu ne, ali... Naravno, uvek se desi kao što si ti danas obula štikle, smo rekli da ćemo patike danas, u tom smislu imamo čarke, ali sad kao da je neka ljubomorna neku. Uglavnom, volimo da se to dešava da ne moramo da biramo same, jer može upravo to da se desi, da se isto uhvati za istu stvar i onda da bude problem, ali uvek stavljamo taj problem u ruke stiliste, tako da ako on izabere nema što koja da se ljuti, ako on misli da je to bolje, osim ako naravno se međusobno ne dogovorimo da se zamenimo ili nešto slično. Moram da spitam, kad smo kod toga ovih dana se dosta spekuliše o tome, da li nastavljate zajedno saradnju, ne nastavljate. Odakle su uopšte potekle te priče i je li bilo nekih događaja koji su mogli to da prouzrokuju? Ja sam se isključila, nisam ništa čula. Oni nas razvode svakih 15 dana. Sastavile nas razvode, tako da to nije poteklo od nas, mi ne znamo ništa o tome, radimo zajedno, super nam ide i to je to. Ali kako prije što vas udaju? Pa dobro, šta ćeš? Svaku ponovno. I to je deo života. Bić. Ajde, kaži nam kakvi su ti utisci, sad već neko vreme, počela si da živiš sa dečkom. Nisam još počela, rekla sam da ću početi. Bićete blagovremeno obavešteni, ali za sad mi je super, uživamo u poslu, u ljubavi i u svemu. Hoće dečko ispratiti ove, odnosno sve jače polovine, ispratiti ove novogodišnje nastupe, hoće vas pratiti? Ko je rekao da imamo jače polovine? Ja sam čula da ti ideš redovno na utakmice. Ja! Na kakve utakmice? Je stadion Rajka Mitića u pitanju. Šta? Ja? Ne znam gde ste mi to videli. Ja da se mrznem tamo, nema šanse. Joj, mi žene futbolere na futbolere. A mi bismo samo voljeli da budemo žene čoveka koji nas voli i koje mi voli. Ne, treba, neko će biti naš muž. Takva sam ti ja. Žene biznismenke, ostvarene. Ma da bude neko moj muž, što ja mora da budem nečija žena, je li tako? Teško biti tvoj muž, Sanja, recimo. Nije. Ja sam vrlo liberalna, ja sam puna ljubavi i volim da posvećam pažnju. Jesi napuna malo kad ustaneš pa ono dok se ne razbudiš pa voliš ono da zvocaš malo. Ah, super ljavi sudovi. Dok ja ustanem, šalim se, naravno. Nije, super sam. Jel da? Ne, delujete kao da se spontano nešto da. Koliko si ti puta bio nama na nastupu? Aj, verujem mi mnogo. A ja sam ti doprimeti onda stvarno u BGL, ti si tu. Uvek se ozarim kad te vidim. Ta titula je vrlo ozbiljna. Baš najverniji. To se dokazuje. Spremam. Pokazat ću, majke. Sve naše, pet naših pesama. Ajde, Legalan, Koraci, ajde ove dve posljednje. Kao? Ajde, Favorito, ajde, čekaj, stani, ma sve, ne, Hasta la vista, čekaj, Ksenija, pričam, hasta la vista. Ajde, Loko, bravo, i još jednu, ti bi da vodimo ljubav, kako beše, avantura, bravo.